Gospodine Miljojkoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Ja moram najpre da vam kažem da pre neki dan je održan protest na Keju. Pozvani su neki mediji, zašto nas nisu zvali, ja ne znam. Ali, s obzirom na to da se radi o nečemu što je pirotsko, ja sam smatrao da Piroćancima treba dati odgovor iz pravog ugla, da tako kažem, odnosno od vas. Vi ste direktor, sad ćete mi pomoći, kako se sada to zove, centra za... Vodoprivredni centar Morava, javno vodoprivredni Srbije vode. E sad ću vam kazati, na skupu je rečeno da upropašćavate Kej i Nišavu, da ste ubacili 10 tona asfalta, da ubijate Nišavu, da će podneti krivičnu prijavu, da su obavestili državne organe i da traže da se hitno zaustavi ovaj posao. Vi ste prošle godine to radili i kada je sve završeno, izgledalo je onako kako je izgledalo zaista uređeno. Ja ću vas zamoliti da mi odgovorite na svako od ovih pitanja. Da li ste bacili u Nišavu 10 tona asfalta? Ne, to nije tačno. Mi imamo vrlo dobro saradnje sa lokalnom samoupravom. Dogovorili smo koordinaciju i na tehničkom nivou, dogovorili smo i koordinaciju na širem nivou, da kažem polupolitičkom. Ja ne volim da govorim o politici kad je reč o struci. Stalno smo u kontaktu sa lokalnom samoupravom i imamo dogovor da bilo kakvu primetu, bilo ko da ima, da se zvanično obrati i da to rešavamo. Mi za sad nismo imali nikakvu primetu na tok izvedenih radova. Ja moram da kažem da se radovi izvode po uredbi vlade Republike Srbije za otklanjanje posledica od poplava, imajući u vidu da je korito za malu vodu Nišave kroz Pirot značajno oštećeno, da može doći do još većeg oštećenja i verovatno do oštećenja koja će se meriti možda i stotinama miliona. Da bismo sve to predupredili, preduzeli smo mere, uradili smo projekte, odnosno elaborate, te elaborate smo prezentovali lokalnoj samoupravi i uz dobru saradnju i do sad bez primetbi smo izveli radove. Radovi su planirani da se završu u roku 9 meseci, Kej će biti lepši, bit će stabilniji, Kej će biti, povratit će stari sjaj. Niko ne može da mi kaže da zarušena ili porušena obala predstavlja nešto što treba štititi i braniti. Dakle, štiti se lepota grada Pirota i lepota Keja koji je ponos Pirota. Niste mi odgovorili za ovaj asfalt, oni bacaju akcenat na to. To nije tačno, mi takvom informacijom ne raspolažemo. Dakle, takvom informacijom ne raspolažemo. Mislim da su to jako pogrešne informacije i možda ljudi ne žele dobro ni svojim sugrađanima, ni nama koji radimo ovaj posao. Jednostavno, možda traže neke političke motive, evo ja sad ne bih da mešam politiku, ali nameće se da pomislim i na to, imajući u vidu da nikakve pritužbe nismo imali ni mi. Da kažem da među građanima nisam video ljude koji se bave politikom, tako da mislim da to nije to. Oni kažu da se uništava biljni i životinski svet. Svaka regulacija i postojeća regulacija Nišave kroz Pirot predstavlja značajno izmenjeno vodno telo. Dakle, ovde se ne radi o uništavanju, nego se radi o stvaranju uslova da se zadrži normalan vodni režim radi normalnog razvoja i biljnog i životinjskog sveta. Nijedan objekat koji se radi, a to su i poprečni pragovi i sanacija korita, ne ide van gabarita projektovane regulacije. Šta vi u stvari radite, da kažemo, običnom građaninu? Mi želimo da sačuvamo tu regulaciju. Dakle, radimo poprečne pragove koji najverovatnije u vreme kad su izvođeni radovi
nisu izvedeni zbog nedostatka para, pa je umjesto kako je projektom predviđeno, nije izveden svaki prag, nego je izveden svaki drugi prag. To je dokaz da projekat koji je rađen svojevremeno je bio dobar i mi sad pokušavamo da u suštini, dakle, realizujemo projekat, da saniramo oštećene pragove i da uradimo još po jedan prag na mestima gdje je po glavnom projektu trebalo da se izveda, svojevremeno nije izveda. I šta će to da donese dobro, odnosno šta će popraviti kad je u pitanju sama Nišava, sam vodotok? Popravit će vodni režim, neće biti oštećenja i Piroćanci, Piroćanci mogu da budu mirni. U Pirotu postoji godinama je to, imamo te brzake, Piroćanci sa setom prizivaju te brzake, oni kažu da im uništavate brzake, a sa vaše strane, koliko sam razumeo, ti brzaci u stvari oštećuju vodotok. Brzaci su veštački izazvani, time Piroćanci ne treba da se ponose, time Piroćanci treba da znaju da ugrožavaju nešto što se zove velika vrednost grada Pirota, to je regulacija kroz Pirot, jer ako bi brzaci opstali, desilo bi se da bi se cela regulacija raznizala i da bi Pirot imao velike posledice. Naš zadatak je da obezbedimo da do toga ne dođe, a brzaci i neka druga priča, u Nišu se priča kako je nekad bilo kupalište, ne znam, da. Ovde, onda, promenjeni su uslovi, voda je i drugačijeg kvaliteta, dakle, to je nešto što svi se mi sećamo nekih dana, ali jednostavno u ovim uslovima to ne može da obstane. Dakle, ovo što vi činite i ovim što to radite, na neki način, rekao bih, činite dobro za Nišavu. Možda bi to naši sugrađani trebalo da shvate. Činimo dobro za Nišavu, činimo dobro za grad Pirot, činimo dobro za biljni i životinjski svet, jer će se dogoditi da reka Nišava kroz Pirot ima miran tok, smanjit će se energija, neće biti podkopavanja, neće biti urušavanja obale. Ja ne želim da Piroćance podsjećam da smo imali jednu regulaciju koja je isto bila divna, gde nismo uspeli da intervenišemo u pravom trenutku i gde je, na primjer, od nekih troškova koji su u tom trenutku bili reda veličine 10 miliona, to naraslo na 100 miliona. Mi ne kao struka nemamo pravo sebi to da dozvolimo, a između ostalog i vaš i naš zadatak je da građanima objasnimo da je to za njihovo dobro. Kad završite radove, rekao je Zoran Krstić, načelnik, da ste vi u obavezi da kej vratite u prvobitno stanje. Apsolutno, to je ugovorna obaveza. Dakle, naravno da nam je jako stalo do tog keja, naravno da ćemo učiniti da se uradi dodatno dotrvljivanje oštećenog, jer da mehanizacija ide po zelenoj površini, da se to ne vidi, to je nemoguće. Tako je. Sve će to biti vraćeno u prvobitno stanje. Dakle, od zasejavanja trave, izravnavanja i tako dalje, i to će za relativno kratko vreme biti ponovo i možda bolje nego što je bilo. Prema programu još koliko treba da pragova uradite? Ja ne mogu tačno da vam odgovorim na to pitanje. Do kraja godine? Ugovor je 9 meseci, dakle mi smo u obavezi, odnosno izvođač u obavezi da izvede radove negde do jula meseca naredne godine. Radove finansira? Radovi se finansiraju iz budžeta Republike Srbije preko Kancelarije za kapitalne ulaganja na osnovu uredbe vlade Republike Srbije o otklanjanju posledica od poplava. Gospodine Miljojkoviću, najlepše hvala što ste govorili za Piroćance.